Vidite li vi to, moj meštre? Banka preporučuje da se šoldi što prije položiti na račune da se izbjegnu gužve. Ma friga se meni, oni poručuju. Ali meštre, ako imate koji pinez u biću, bolje da odmah sastavite na račun. Ha, ha, evo. Sve trčin leti. Govori du da bi biću trebalo odni odmah. Ne trija čeka kraj godine. A če, da se ne bi usmrdila? Ha. Ma nije, da se izbjegnu gužve kad krene euro. Slušaj ti mene. Ja jeman biću ispod postelje je 30 godina i nikad nisam opra. A vonja još uvijek najlipija divojka. Meštre, vi to ne razumijete. A šta ja to ne razumijem? Pa ne želi banka mirisat vaše čarape. Banka želi da prebacite novac na račun, da se automatski onda pretvori u eura. Kleža moj, očarinko moj. Ča sam ja tebi učinio? Ča se ja tebi napravio? Maka sam te sa ulic. Jesam te lipo zaposlija, sam ti mater objede spasio, ti meni hoćeš da ja svoju biću nosim u banku? Kako ću te blesirat? U papar s tebom! Kuco! Razumijem ja vas, meštre, ali svi ćemo sam mora u banku minja bićve. Taka su vremena došla. Jeli? A jeli ti znaš da sam ja jude brija za jugoslavenske dinare, za hrvatske dinare, za njemačke marke, za hrvatske kune, mukta sam im brija, ali nikad nisam biću nosija u banku. A sad ćete morat. A zašto ću ja morat? Pa kako ćete plaćati išta kad nema teori na računu? Pa karticom bogati, kaj do sad? Pa ne ide to tako, morate prvo uplatiti šolde na račun da bi mogli plaćati karticu. Ma ču kune moj, da bi mora plaćati karticom. Ja sam svoje kune već odavno stavio na banku. Stavili? E? Pa sad ste rekli da držite staru biću ispod kreveta. Držim, ali to mi je za devize. Kakve devize? Za devize štranjske šolde, razumiš me? Če ti mi je sapora bambija, da bi ja svoga Starčevića, Jelačića, Radića stavio onu biću če se nije oprala 30 godina. Tu držim njemačke careve, engleške kraljeve, kraljice i američke prisjednike. Pa dobro, ja sam se već pripao da ste otišli na kvasin. Na. A če je ovo? To ti oni 5 eura će sam ti ostati dužan.